Jel čujete njih kad dobacuju? Malo pre ste Milenku, kad je Milenko Jovanov govorio, kad mu je navodno neko dobacivao, stiskao i to zvono. E kad vidite nas iz opozicije, vama utrnu ruke. E ne možete zvonite. Jel treba možda da donosimo mi zvono od kuće, mi da zvonimo? E to treba da radimo. Ono šta da vam kažem, malo pre je govorio neko na toj strani, znači, i također treba. Se čulo. Znači treba, e pa tu sam vas rekao, ja sam donio zvono, zvoni svi.